Helikopteri neretko hitaju vazdušnim prostorom s ciljem pružanja pomoći. Brzina ovog vazduhoplova i njegove mogućnosti značajne su u mnogim vanrednim situacijama. Značile su i u gašenju požara na Vidliču u rejonu Stare planine. U toku dana uključeni su bili u gašenje i helikopteri Ministarstva unutrašnjih poslova. Tu je i dalje jedan helikopter s kojim radimo izviđanje. U danu kada je požar zahvatio i Dimitrovgradski atar, 25. avgusta dva helikoptera Ministarstva unutrašnjih poslova imala su više od 50 naleta. 26. avgusta iz MUP-a je navedeno da su helikopteri tog dana u 14 naleta izbacili 35 tona vode. Gašenje iz vazduha bilo je značajno za borbu sa vatrenom stihijom i pomoglo je vatrogascima, spasiocima, dobrovoljnom vatrogasnom društvu, radnicima Srbija šume i drugima koji su se sa kopna borili sa vatrom. Intenzitet tih intervencija je bio veoma, veoma veliki i puno su doprinjeli tome da se obuzda vatra na Vidliću. Ko odlučuje o tome kada će helikopterska jedinica biti uključena zapravo u gašenje požara? U direktnoj vezi je odeljenje za vanredne situacije ovde u Pirotu. To je MUP Republike Srbije, ali odeljenje u Pirotu. Oni vrše te procene i sve informacije šalju ka sektoru i Ministarstvu unutrašnjih poslova. Oni donose odluku sa vrha o tome da li će biti intervencija, koliko helikoptera, koliko naleta i sve druge podatke koje oni procene da treba uraditi i dati naloge za potrebne intervencije. Za potrebe ovih intervencija voda se zahvatala iz Milovskih jezera, a pri gašenju na pirotskoj strani iz kompenzacionih bazena akumulacije u Pirotu. Tada su naleti helikoptera bili na svega nekoliko minuta. Sektor za vanredne situacije je među najvažnijim segmentima MUP-a koji odlikuje spremnost za brzu i efikasnu reakciju, rekao je nedavno ministar tokom organizovane vežbe sektora u Beogradu, na kojoj su učestvovale i specijalističke jedinice vatrogasaca spasilaca, a prikazana je i saradnja sa helikopterskom jedinicom. Klimatske promjene su takve da vi ne znate sa kojom ćete se vremenskom nepokodom baviti ovih dana. I zato ovaj sektor uvek mora da bude u pripravnosti. Ja sam zadovoljan ovim što smo danas ovde videli, ali to podrazumeva da mi u narednom periodu još više posvetimo pažnje razvijanju ovog sektora, opremanju i naročito opremanju za neke specifične stvari koje kako vreme ide, potrebno je da se iznalaze nova oprema. Novina u pomoći iz vazduha kroz projekat HEMS u susednoj Bugarskoj i to za pružanje medicinske pomoći u vazduhu. Projekat medicinske pomoći u vazduhu podrazumeva nabavku 6 helikoptera i formiranje 6 baza u različitim regionima države. Prva letelica je stigla. Projekat podrazumeva i obuku lekara za pružanje medicinske pomoći u vazduhu. Ovo je projekat koji susedna Bugarska realizuje uz podršku Evropske unije.